Maja Marinković dotakla samo dno. Tokom sinoćne emisije nominacije učesnici su imali obavezu da biraju između dva velika favorita, Maje Marinković i Anđela Rankovića. Ukućani su redom komentarisali i govorili im u lice svoje mišljenje, a na red je došla Miona Jovanović. Majina nekadašnja prijateljica, a sada ljuta suparnica. Miona je bila poprilično surova, pa je Maji sasula u lice najbrutalniju istinu i poručila da muškarcima samo krpa, koju iskoriste i bace. Anđelo je fin, dobar i kulturan. O njemu sve najlepše, o Maji sve najgore. Poznato je po tome što razvodila muževe od žena. Iskoristite kao krpu, pa te šutnu. Nju šaljem, Anđela ostavljam, kazala je Miona. Miona je moj fan, molila me da se slikamo u jednom kafiću kad smo se srele. Ona mi morališe, a zapravo je i ona ljubavnica, ima energiju grobljanske pevačice. Žao mi je što je Stanislav rekao da si krava u krevetu, kazala je Maja. Maja je jedna jako zla, pokvarena i sujetna osoba. Pokazala je u par navrata da je loš čovjek. Otela je muža Aleksandri Subotić. Nije se pokazala kao dobar čovjek, ni u partnerskim odnosima nije dobra. Svakog partnera je uništila. Ona je jedan veliki cinkara. Sve svoje partnere je cinkarila. Stanija joj je kao neka drugarica, a bila je sa njenim bivšim Markom Markovićem. Maja ne mari ni za žene, jer spava sa oženjenim ljudima, rekao je Uroš.